Najiskrenije, nemoj da me dovodite do ludila. Odmah ću izaći odavde. Bolje vama i meni. Eto. Molim vas, znači kad vas molim, znači neka dođe neko da izađem, nikakav problem nije, rešimo sve, samo da izađemo popuče, znači oću kući. Neću obudim ovdje. Zoli neko bez zemlje, nemoj preskaču glubu budale. Reci stvarno, nemoj ne znači, neću da budem sekundi više ovdje. Neću da budem ovdje, ni sekundi više znači. Sekunde jedine neće budu ovdje. Ajde bre, u pičku, mater bre. Budala šutira me kao da imate šutira sa opasuniš. Znaš što to liči, brate? Ko da neko šutira me prikazuje ko budalu mršu pičku, mater. Eto im reality, neke igre. Ja nisam, ja sam šofer, upravo je, žiža nije ovo, za mene. Nek do... Ja da sam rekao neko da ću ispucati napolje, uhapsili bi istog momenta. Istog momenta bi uhapsili. A nije to, kakav je anđel, ne možda napolje pištolj na vodu. Jer priča tu gluposti neke, ja došla šutira me da me opasulje. Ne da počne da opasuljujem ovdje. Napolje prebranac od pola njih. Opasuljujem na mene, tudi na me nogama. Jebem vam mater, više da ne opasulji na lopatom po glavi, što napušte vas, to nema da radiš to što. Da budem ovdje, ne pada mi na pamet, to je to.
5 sekundi od ozda. Ide kući, ma ide kući, bre. Njemu da se nerviraš sada. Ide kući, bre, zdravlje mi daj preče, bre. 3 dana se ne svi te nerviraju, pusti se malo. Nešto te muči. Ide kući. Evo. Sjedim ovdje, ne razmišljam ni o čemu. Eto, slobodno javim, evo, čuju oni, ništa uraditi neću. Nikakav problem napraviti neću. Puste me samo da izađem i to je to. Neću pobjeći sigurno, samo idu kod lekara. Evo, kunjem ti se.